Ono što su oni svakako dali kao saopštenje ne dovodi nikakvu vezu sa Rusijom. Sad ja zaista ne mogu da govorim o tim namerima i pozadini. Mi smo svakako danas u Skupštini je održana jedna konferencija za medije poslanika i Zeleno-levog kluba i Moramo zajedno i Demokratske stranke, baš članova odbora za pravosuđe, koji su između ostalog i rekli da ćemo tražiti detaljnije dokaze na osnovu kojih je ova odluka o sankcijama doneta i mislimo da je to jako važno da ne samo mi kao narodni poslanici, nego prosto građani Srbije treba da znaju više o pravim i dubokim dokazima za ovakve sankcije koje su vrlo, vrlo, kako da kažem, skandalozne i mi svi možemo apsolutno da se stidimo toga da na čelu i dalje neko koji je po takvim sankcijama i optužbama da je umešan organizovani kriminal i trgovinu narkoticima. Ne bih sad ovde se postavila kao analitičar američke politike, dakle sigurno i oni imaju razne svojih problema i ne bih Pa što se kaže, vi kažete idealizovala. tražit ćete dokaze Da, mi upravo ćemo to, svakako da. tražiti dokaze zato što su to ozbiljne optužbe i Da. imamo razloga da, prava da ih znamo. Mislim, mi smo zahteve za smenu Aleksandra Vulina već izneli još pre 2 meseca i stalno smo pominjali da je razlog zašto nekako delovalo da se on manje vidi u svemu tome jeste što Skupština nije nadležna, nije ga izabrala pa ne može da ga smeni. Ali mi svakako nećemo stati na ovome i sigurna sam da ćemo u narednim danima naći nekakvu formu koju ćemo u Skupštini ponovo naglasiti koliko je važno sada, nakon svih ovih novih informacija, da on bude smenjen. Isto važi naravno i za ministra Gašića. Mi smo imali prilike da čujemo ovih dana sa nastavkom suđenja u slučaju Jovanjica, Da. dakle da je zapravo on kada je bio na čelu bije zapravo bio neko ko je, On po koga su policajci planirano gotovo je hapšenje, krenuli da ga da. uhapse. Ukazivali su na njega, pričat Tako da ja ćemo. mislim Da. apsolutno sada jasno da je ovaj dvojac Gašić Vulin ne samo način na koji kriminalizuje bezbednostni sektor, već i ovim novim informacijama apsolutno zaslužuje da ode i ne samo to, nego i da odgovara. Ja bih rekla da je tu jedan narativ koji je suštinski, on dolazi iz Rusije i putinovski narativ, vezan je i za obojene revolucije, za bilo kakve proteste protiv autoritarnog sistema, kakav imamo i u Rusiji, a imamo ga i u nekoj verziji slabijoj u Srbiji. Dakle, mi smo jedan hibridni režim koji ima neke naznake demokratije, ali znamo da u poslednjih nekoliko godina vrlo eksplicitno i indeksi pokazuju da to nije slobodno demokratsko društvo. I onda svaki put kad se neko protiv toga pobuni, dakle, to su i sada protesti Srbije protiv nasilja koji su izazvani velikim tragedijama za koje vidimo da je koren u nasilje u institucijama i potpuna na neodgovornost za to nasilje, ali dakle bili su i serije protesta ranije. Dakle, oni se odmah etiketiraju kao obojene revolucije, kao nešto što je zapravo jedna vrsta zavere Zapada, protiv Rusije i onda svih ovih zemalja. I meni je to njegov odgovor danas mi u kontekstu tog šireg narativa. Dakle, ne kažem, ne tvrdim da se neka vrsta velikog globalnog spora ne dešava i pogotovo je on očigledan sada nakon već dužeg vremena nakon ruske agresije na Ukrajinu. I jasno je da su tu oštre podele i mi smo i generalno zahtevali da se Srbija jasnije odredi po tom pitanju, ali ne bih rekla da su te stvari tako olako date i da verovatno tu ima mnogo, mnogo više od onoga što mi za sada znamo. Zbog toga je važno da saznamo šta se sve krije A iza jel toga. ovaj trenutak kada su uvedene sankcije vama nešto govori? Jel postoji neka simbolika baš u ovom momentu što je to urađeno? Šta mislite o tome? Jako je teško ceniti život u Srbiji, s obzirom da se svakog dana nešto strašno dešava i mi svakog dana saznajemo nešto novo. Tako da prosto nekako merenje vremena postaje jako teško jer ne mogu da kažem da je jedan događaj važniji od nekog drugog. Dakle, mislim, meni je i to svedočenje inspektora Mitića takođe jedna vododelnica, a pre toga je bilo nešto drugo. Dakle, mi smo svakodnevno u tom otkrivanju koliko duboko je ovo kriminalizovano društvo. Kako je Boban Stojanović rekao, mafijaška država ima i u akademskoj literaturi ta vrsta sintagme koja se koristi. I u izvesnom smislu ja bih rekla, možda zbog onoga što sam malo čas rekla, da Vulin je nekako ostao po strani, iako je zahtev protesta vrlo jasan da i on treba da se smeni. Ja mislim da je značajan ovaj trenutak da mi saznamo i za jedne takve ozbiljne
optužbe upravo da ne bi izgledalo kao da on može tako lako da prođe. Jer čini mi se da je on bio zapostavljen prethodnih dva meseca, iako ima veliku, veliku odgovornost u čitavoj kriminalizaciji društva i jednoj propagandi kojoj smo mi izloženi. Da. Mi opet moramo biti svesni da mnogi građani do njihove informacije uopšte ne dolaze. One su teške i komplikovane za interpretaciju čak i kod onih do kojih dolaze, zato što ljudski um često odbija da poveruje da je tako nešto toliko moguće, da smo toliko duboko u kriminalu, su naše institucije toliko kriminalizovane i mi zaista imamo svakodnevno, sada govorim i kao građani, ali i kao političari, tu situaciju da treba s jedne strane da čuvamo neki sistem, zato što treba da radimo u okviru tog sistema, jer tu su neke institucije koje bi trebalo da rade za građane, a istovremeno vidimo da su one kriminalizovane. I onda to je ta priča oko policije, koga vi sad zapravo podržavate. Imate neke ljude u policiji koji očito zapravo zloupotrebljavaju te institucije za svoj politički i ekonomski profit. Imate neke ljude koji se pokušavaju da se bore u okviru tog, takvog sistema koji je već toliko duboko korumpiran, jel? I kriminalizovan, i onda je zaista teško, jel, kada vi delujete u okviru sistema, kada i izvan. I mislim da je to teško i za razumijevanje, za svakodnevno donošenje odluka i za snalaženje u svemu tome. I to je jedan opasan trenutak u kojem zapravo zbog toga i moramo da pokušamo da radimo i jedno i drugo i da delujemo i izvan sistema nekim vrstama pritisaka, ali i da pokušamo da spasimo što se spasiti može od tih institucija. Ja zaista mislim, ili barem se nadam, da nije ono što stalno ljudi kažu, nemamo institucije, ipak imamo neke institucije. E sad, problem je u tome što te institucije često rade protiv nas. I dakle, da ih nemamo, ne bi bilo nekog nasilja, institucionalnog nasilja koje dolazi od tih institucija. Dakle, prosto imali smo evo situaciju i sa policajkom iz Valjeva, dakle, način na koji je odgovoreno na ono što je ona uradila, ne u skladu sa nekim propisima da, recimo, ona disciplinski odgovara, nego da se zastraši, da se pošalje poruka i drugima. Hapšenje samo, je li tako, privođenje i da se pošalje poruka drugima šta će im se desiti ukoliko zapravo poštuju neka pravila i spremni su da podnesu odgovornost, ali onako kako je propisana za činove građanske hrabrosti. To je sada jako teško na to odgovoriti, zato što je lopta u dvorištu nekog drugog ko može da smeni Vulina. Mi kao narodni poslanici to nažalost ne možemo. Ali ja mislim da zapravo činjenica da su građani ovako uporni i da bez obzira što je leto i što, jel, nisu svi tu, postoji jedna važna i značajna energija na tim protestima i dalje, i ona nije splasnula. Ja stvarno mogu to da potvrdim, mislim da svi koji su bili i prošle subote i prethodnih subota mogu to da potvrde i ubeđena sam da će tako biti i sada. Ta upornost i ta energija su važne zato što se svakodnevno onda dešavaju ovakve stvari, mi saznamo nove stvari, to pali novu vatru i zahtev za promenom, a promena se dešava svima nama upravo ovo što ste vi rekli, da na to ne pristajemo i da onda možemo upravo one ljude do kojih ove informacije ne dolaze da informišemo o tome što se dešava i da onda oni mogu da bolje razumeju, iako su istraživanja pokazala da mnogi znaju da se protesti dešavaju, dakle, ali da bolje razumeju zašto su važni i zašto su zapravo neophodni za sve nas. Mislim da je centralno mesto koje uvijek treba da gledamo kada smo na ulicama, ta promjena u nama i kako mi gradimo naše kapacitete za delovanje. Mi iznosimo zahteve nekoj strani koja može da ih sprovede. Ona odlučuje da li će uraditi nešto u vezi sa tim. Mi te zahteve možemo da sprovedemo onda kada tu vlast osvojimo. I svakako idemo ka tome, ali je centralno mesto u ovom trenutku ta promjena u nama i kako se mi organizujemo da delujemo. I kako mi ne pristajemo ni u mirenju sa time da živimo u mafijaškoj državi. Nažalost, mnogi ljudi su se prosto pomirili s tim da su to okolnosti koje postoje, možda ni ne znaju za bolje, nisu čuli da može da postoji bolje, nisu nigde putali, nisu ništa drugačije videli da postoje neki uređeni sistemi. Ljudi nauče da žive sa bolešću, a ovo je zapravo u suštini jedna bolest koja razara društvo i oni pokušavaju da tome prežive i to onda sve nas korumpira kada na to pristanemo, zato su protesti transformativni i jedan vid izlečenja, jer mi ne pristajemo na to i kažemo hoćemo se izlečimo, hoćemo nešto promenimo i hoćemo da kažemo da to ne moramo da radimo, da možemo da uredimo društvo da bude drugačije. Kažete da ćete ići korak po korak kada je reč o protestima, svi su postavili pitanje te letnje pauze, koliko može da se održi ta vatra, jel tako, i energija protesta,
Šta znači korak po korak? Odlučujete na osnovu, procenjujete na osnovu okolnosti? Tako je. To znači da mi nakon svakog protesta sednemo i analiziramo kako je bila prethodna nedelja u svim gradovima i u Beogradu gde je centralni protest, šta je funkcionisalo, šta možda nije, šta su nam ljudi govorili, jer ljudi prilaze, iznose ideje, pohvale takođe i predloge. I na osnovu toga mi pravimo dogovore i da izlazimo sa predlozima šta bi trebalo da bude sledeća ruta. Mislim da se to pokazalo kao jedan dobar mehanizam. Dakle, to ne znači da mi nemamo nekakav plan narednih nekoliko nedelja, ali mi ih uvek preispitujemo pred svaku nedelju. I to prilagođavate. Da, prilagođavamo i mislim da se pokazalo da je to davalo dobre rezultate. Bilo je sumnji u nekim situacijama da nešto neće funkcionisati, pa su ti protesti ipak bili sjajni i energija bila jako dobra. Bilo je reči o tome da li cilj protesta treba da budu izbori? To ne mogu da budu ciljevi protesta, zato što su protesti, mi smo ljude pozvali nakon dveju tragedije. Mi bismo zaboravili na to šta je naš razlog okupljanja i zahtjevi su vezani za jedan sistem neodgovornosti, pre svega skretanja odgovornosti sa nekog drugog. To je u vezi i s ovim o čemu je predsjednik govorio apropo ovoga sa Vulinom. Dakle, to je skretanje pažnje sa droge, optužbe za umešanost u organizovani kriminal na dvorište nekog drugog. Ne bavimo se dvorištem nekog drugog, bavimo se nama. To ne znači da ti zahtjevi koje mi iznosimo nisu u vezi sa nekim izborima, zato što je sve povezano na neki način i svako izborima se menja vlast i dolazi do nekakvih promjena na legitiman način u parlamentarnim demokratijama, barem kako dolazi do sprovođenja novih politika. I mi svakako imamo neke redovne izbore koje dolaze sledeće godine. Su to redovni lokalni izbori, redovni izbori u pokrajini. Da li će biti nekih drugih, to ćemo videti. Ali mislim da je skretanje pažnje sada, i to je zapravo vlast i pokušala da uradi sa pričom o izborima koje mi navodno nećemo, od kojih mi navodno bežimo, da bi upravo skrenula pažnju i prestala da priča onome zbog čega smo tu, a to su tragedije. I mislim da bi zaista to bio šamar žrtvama i porodicama stradalih ukoliko bismo na to zaboravili. I ono zbog čega je protesti počeo. Evo, na kraju ovog razgovora, osnivačka skupština Zeleno-levog fronta biće održana u petak, postajete stranka. Šta će značiti ta nova politička snaga na političkoj sceni Srbije? Tako je. Mislim da je Zeleno-levi front koji nastaje na nasleđu Ne davimo Beograda, ali partnerskih organizacija i lokalnih organizacija širom Srbije, pomenut ću samo neke, dakle, Izbor za našu opštinu, Inicijativa za Požegu, Inicijativa za Lajkovac, Kritična masa Kula, Lokalni front Valjevo. Imamo i odbore po više gradova u Srbiji i povereništa koje otvaramo. Mislim da je važno se to nasleđe Ne davimo Beograd od baš protestne neke grupe, inicijative građana preko političkog pokreta sada organizaciono institucionalizuje kroz jednu drugačiju formu partije. Dakle, mi postajemo partije zato što shvatamo da moramo ozbiljnije da se organizujemo upravo da bismo preuzeli te odgovornosti za demokratizaciju čitave Srbije. I na izvesnom smislu nas i okolnosti teraju da to bude. Možda to inicijalno nismo želeli, nismo tako zamišljali ni svoje sobstvene uloge u svemu ovome, ali sada smo spremni da preuzmemo tu odgovornost. Osnivačka skupština će biti u petak, vrlo se tome radujemo. Skupili smo preko 11.000 potpisa za 29 dana, dok smo istovremeno organizovali proteste i naši ljudi bili redari i logističari širom Srbije. I u ponedeljak, 17. jula, ćemo predati te potpise Ministarstvu za državnu upravu, lokalnu samoupravu i nadamo se da tu neće biti nikakvih obstrukcija i da ćemo uskoro postati politička partija Zeleno-levi front. Da, više neće biti pokreta tako, u onom nazivu. Neće biti pokret u tom nazivu, ali meni je isto važno da kažem da mi ovim činom nismo prestali da podržavamo lokalno i samorganizovanje i različite inicijative građana koje treba da nastoje. Nama je važan taj ekosistem i, dakle, u tome vidimo i našu buduću moć, dakle, zato i front, jer, dakle, imamo i niz partnerskih organizacija i sigurna sam da će ih biti još više širom Srbije.